Nato, ja sam u najmanju ruku očekivao da će Rasta da u spotu klekne i da te zaprosi. Kakav spot, kako ludilo. Šta si to očekivao? Pa tako mi nekako delovalo, ti u pa, belom. Pa govori dosta o tebi. Najdam se u pozitivnom smislu, to je lepa vest, pa to je lepa stvar. Koja sve gleda samo pozitivno. Da. Dobro, pa čekaj, reci ti sad meni jednu stvar. Kako je došlo prvo do vaše saradnje, do vas? Aha, kako je došlo do saradnje, dakle do vas, i da se vas dvoje zapravo spojite u tu priču? Pa, desilo se jako prirodno u znanstvu, u nekom određenom do vreme i period došlo je do ideje da uradimo zajedničku. Gde njemu kao autoru pesme, zabrati za muziku i tekst, trebalo vreme, u nekom momentu me pozvao da uđe. Zato što nije uradio i jednu, već nekoliko pesama, ali mu je trebalo prosto i meni, njemu neki moment da prosto se malo rušimo i osjećamo kao da je to što je jedan način za nas. Bukvalno kad sam čula prve takve pesme iz daleka, sam se pogledala i rekla da sam da je ovo da. Kroz nekoliko dana napisao fenomenalan tekst. On je bio zadužen za taj autorski deo, a ja za ovaj vizualni deo i tako smo se lepo raspodelili i nadam se da se lepa energija. Ja sam vidio da će se nadovezati. Pa ovo me jako raslužuje. Iskreno da vam kažem, jako me raslužuje, zato što tako jednoj lepoj saradnji gde apsolutno nema prostora za bilo šta drugo, sem muzičkog spoja i artističkog spoja, ljudi uvek moraju da, uvek moraju da pokvare, ali, mislim, stvarno nisam ništa učinila da su takvi tračeva. Pa dobro, ali slušaj, to je dobro. To zna nekada da bude i dobro da se malo priča nešto. Zamislite da se ništa ne priča. Znate šta, mislim, ja sam stvarno, mislim, izvođač, stvarno nije potrebno da se pričaju takve stvari da bi ja dobila bilo kakvu pažnju. Mislim da 20 godina profesionalnog rada stoji za mene i da baš nisam bilo ko da bi mi trebale ovakve stvari. Ali u ovom se ništa ne govori o meni. Ja zaista, mislim, kažem, malo me raslušuje zato što to čula sam ja za te priče, ali nismo o tome prokomentarisali, niti je jedna reč bila prokomentarisana na tu temu. Da. Ana čula pesmu, Ana Nikolić, kako se mi sviđa pesma, vaša saradnja, kako je to prokomentarisano? Ja bih voljela, mislim da znam, ja bih voljela da prvo sam napravila ovu predivnu promociju da bismo se malo družili, da bismo se malo osetili, da bismo predstavila nešto na čemu smo radili mesecima, da bih vam predstavila prelepu saradnju dva umetnika koja su napravili prelepu pesmu. Bilo šta što ja sada kažem, neće ići u prilog ovoj promociji i preuzeće jedan ton koji ja baš ne bih voljela. Ne postoji ništa što je loše, ne postoji nikakva loša namera. Ja ne znam, otkud ja to mogu da znam, a ja ću se praviti da nisam čula vaše pitanje, ali nadam se da razumete o čemu ja. Uskoro ideš na Ibicu da slušaš još spotova za Marijanu, kada će te ljudi prkoći za ti? Ne znam broj, ali u posljednjih nekoliko mjeseci predstavili su se fenomenalne pesme. Među ostalog, jedna od tih pesma je pesma Tajne, koja je meni na albumu najomiljenija, ne zato što je bolja od ostalih, nego zato što je moja najintimnija. Odlučila sam da mesto na kojem treba da se snimi spot jeste Španija, zato što sam tamo ostavila neke svoje tajne i zato što sam odlučila da sam strašno iskrena u svom autorskom radu, jer sam između ostalog shvatila da su ljudi sve spremni na iskrene stvari, bez obzira što su one nekad ekstremne i što meni kao ženi, kao umetniku ne idu u prilog, ali da su ljudi stvarno spremni da se prihvate sa svim svojim manama i greškama koje se prosto rada. Da li će neka pesma biti autobiografska, pa biste nekako živati?
Pa, mislim, ne postoji da pesma koja bi se moj život morala bi trajati više od 3,5 minuta i menjati žanr, ali tekst, ne znam kako bi se spakovao, ali generalno, ceo album je, ono, nisam nijednu pesmu kupila, ceo album pisao za mene. Opet nešao sa pesmama, nekada su tvoje pesme bile dosta emotivnije, dobro moje i tako da. Sad su dosta agresivnije, dosta nekako, ima neki bunt u pesmama. Šta se to, kakve se to vremena desi? Dešavam se ja. Dešavam se ja. Ja sam žena koja se menja, koja stasava na svoj određen način. I ovo je tako i muzika kojom se bavim. Bićete iznenađeni albumom. Ja, čini mi se, meni je jako udobno bilo dok sam radila ovu bendu, ali isto tako mi je udobno i da se vratim u neki svoj, da kažem, žanr, ali naravno publicijski da budemo u slovenu sa svetom. Znate, si srećna žena. Kakva si sad? Nešto si mi totalno čudna, drugačija. Čudna? Ne mogu čak to ni da opišem. Pa, možda zato što si sada u ovom ovde segmentu razgovora tu, pa smo imali i jedan moment gde mi nije bilo prijatno, gde sam nas uputila način, želila da... Ali ti si navikla na takvu situaciju i na takva pitanja. Ono, pomaknem, jer neću da učestvujem u tom. Ali nije ništa zlo namjerno, čak nikom nekad ne verujem, nije zaista. Ne mislim da je bilo, samo prosto odgovorila sam na način na koji sam mislila da treba. A to kada kažeš promenila si se, pa naravno da si se promenila, mislim. Ono, život mi je naneo takve udarce da sam morala da se menjam, jer da sam nastavila isto. Teško da bismo večeras razgovarali. Šta se sve desilo dok si dolazila ovde? Daj nam bar neki detalj. Čula sam da je svašta nešto bilo. Ne, rekli su mi da mi se da se slučajno ne želim, jer kad ono ne kažeš za problem, da se nije desilo. A ja sam iskrena, ja ću to odgovoriti. Meni je moment kad sam 5 do 9, kao 5 do 9 ćemo krenuti, treba nam 5 minuta, znači u 9 i 5 su tamo ovde, što je u redu 5 minuta kasnije, jel? Bukvalno, kako mi Kristina zaključava hajima, tako je od odavde skroz do, ali ovako se samo rasvetala. Znači da si neko drugo obukla i nisi sređivala? Ne. To je ova haljina. Onda se pojavila moja Kaća, koja mi je jedna najboljih drugarica, koja je došla prosto da idemo zajedno. Promocijona, pa ja pratit ćemo kale kod nje. I uši leta. Moja inače modela. Da vidimo šta. Jao, sve je popucalo tu. Ali sam nisi morala da kaži, ja tebi izdam tajno, ti kaži više što si popucala. Nisi neka drugarica. Ali nije tu važno. Ja mislim da si nikad nisam završala. Nije došla najbolja forma, ali malo sam se pustila na moru, ali vratit ću se. Ali uživaš kod mame, možemo da vidimo na Instagramu da se često kod mene i manju, tamo sam tvojom i manju zajedna ste. Šta ona tamo sprema, šta jedeš, da se kontroliš, da pasiš se? Ja sam stala na nekim rešenjima, ali mislim prosto dam sebi oduška i ono, nedelju ili dve uživam u izinu. Uživam u svim blagodatima. Klope, tako da mislim, volim da jedem, stvarno volim da jedem, mnogo mi pješko da budem pisa. Nataša, je li ima puno udvarača u tvom životu? Desio mi se jedan udvarač pre jedno 3 meseca, jako je bio nesmetan. Ali mogu da vam kažem da se meni 3,5 godine niko ne udvara. E, ne mogu. Ma, života mi. Kako to mogu? Kao malo predano je pitanje, verovatno. Pa, možda si udvara. Ili te se možda plaše? Pa nisam nešto, ne bilo ima nešto strašujuće kao žena, ali ja sam strašno počela poštovati sebe. A šta to znači kada kažeš? Znači da sebe volim, prvo sam prihvatila sebe, a drugo počela sam da poštujem sve što jesam, sve što sam uradila i sve što imam u planu da uradim. Počela sam da respektujem sebe i kao majku i kao sestru i kao prijatelja i kao izvođača. I prosto, mislim, možda je i to razlog što ne postoji niko. Ne zato što mislim da sam nešto velika ili zato što se pravim važna. Prosto ne može to biti bilo više. Hvala. Samo još jedno pitanje, kako se osjećaš kada, evo, gledamo čepice skoro tvoje visine? Ma čepice neće biš od mene. To me zanima, same pored tebe. Imaš osjećaj da prošlo dok godine? Osjećaj je ponosan.
još ću je da sam ono prosto odstranila i vaspitala jednu par excellence.